dve nedelje skoro rada u novom futbolskom klubu. Sigurno ste stekli već i neke utiske o igračkom kadru, znali ste nešto naravno i unapred. Sve u tome, što bi prvo da čujem šta se dešavalo u ovih desetak dana. Pre svega zadovoljan sam radom na treninzima. Imali smo kontrolnu utakmicu sa TSC-om. Dve ekipe su igrale. Mali Nešković je bio odsutan zbog reprezentacije, danas nam se priključio. Više nego zadovoljan, odradili smo, ajde da kažemo, nadgradnju na ono što je bilo kod prethodnog šefa. Probali smo da budemo što više u detaljima i evo već u toku ove nedelje polako, danas imamo video analizu i pripremamo utakmicu za subotu sa Zlatiborom. Upravo to, Zlatibor, jedna od ekipa koja zajedno sa nama se nalazi u toj takozvanoj zoni za ispadanje, automatski to je derbi Začelja. Evo, šta mogu da očekuju gledaoci koji će biti pred TV ekranima? U Superligi nema lakih utakmica i lakog osvajanja bodova. Mi se pripremamo za jednu zahtevnu utakmicu gde igramo pred svojom, sada ne publikum, ali na svom terenu, gde želimo da svu onu dobru energiju za ove prethodne dve nedelje i one stvari dobre koje su bile u prethodnom periodu prikažemo i da još malo nadgradimo, da stvarno izađemo maksimalno agilni sa željom da ostvarimo pobedu kod kuće. Lepa prilika za nas da uzmemo bodove. Dva tima, dve želje, dva nova trenera. Jeste, to je uvek specifična situacija. U većini slučajeva promene trenera donesu nešto novo, neku novu energiju. Ukoliko se pogodi, to traje dugoročno i onda bude kako treba. Kratkoročno svakako da može da bude taj efekat kod igrača pozitivan. Njeguš je veliko ime, fudbalsko, čovjek koji ima mnogo iskustva, sigurno će doneti nove stvari ekipi Zlatibora, protivnik koga maksimalno respektujemo, međutim na našem terenu u subotu želimo bodove. U ovim prilikama smo i ranije šefovi stručnog štaba pitali kako je trenutna situacija u samom timu, da li ima eventualno igrač koji ne mogu da nastupi. Jovan Krneta ima povredu koju je zaradio na prethodnoj utakmici sa Radom i Mali Đorđević nema pravo zbog kartona. Svi drugi su u kombinaciji za utakmicu. Posle propuštene prilike protiv Rada, Novog Pazara, gde smo kao gosti u pojedinim elementima bili mnogo dominantniji nego domaćini, tu smo izgubili 6 bodova. Sad ponovo igramo protiv ekipe koja je nama padnjaka, jer je tako slovno mogu da kažem. Ovog puta je vrlo bitna, vrlo važna utakmica. No, trener je ovde i tamo, čuli smo malo pre, motiv svakako i za vas igrače. Pa tako je, kao što ste rekli, generalno mi sa svakom ekipom možemo da igramo i tražimo svoje bodove. Mislim da smo trebali da uzmemo bodove i u Pazaru i protiv Rada, mislim da smo kvalitetnija ekipa, međutim to su sve detalji i svaka sitnica u ovoj ligi dosta znači. Kao što je i šef rekao, i njima se promenio šef i nama je došao novi, tako da je novi stručni štab, tako da usvajamo nove zahteve. Manje više to je sve nama poznato i svi smo bili u ovoj situaciji, kao što pored te energije pokušali smo da usvojimo neke nove zahteve i ušli smo u neke detalje kako želimo da igramo. Mislim da je to sve kako treba i da će doći možda sad odmah na ovoj utakmici, ali sigurno će doći u narednom periodu. Tako da iskreno na našem terenu igramo i mislim da se mi pitamo, mislim da od nas dosta zavisi kakav će rezultat biti na toj utakmici. Preko potrebni su nam bodovi i to je to, jednostavno idemo na pobedu i ništa drugo nam ne preostaje. Nisam namerno pitao šefa stručnog štaba zbog ovih novih igrača, to uklapanje u tim, posebno novih igrača koji su došli faktično od zadnjeg dana praznog roka, šta su oni vama u ovom trenutku doneli, pošto su radili iskusni igrači? Pa tako je, mislim, neću da pričam, oni su stvarno su pojačanja i stvarno imaju karijeru iza sebe i dugo su igrali u Superligi, tako i u inostranstvu.
sigurno će nam značiti, to su super momci, uklopili su se odmah kao da su ovde već nama duže vreme, sigurno će nam pored iskustva doneti kvalitet koji nam je potreban za taj neki naš cilj, tako da što se tiče toga sve super, svi momci su ih prihvatili i oni su super momci. I još jedno pitanje, nije bilo namerno šefu, opet kažem, malo je namerno, pošto je on tek došao, ali ti si jedan od onih igrača koji ovde sad već imaju možda i najduži staž. Šta to fali među vama, da tako kažem, a da nema dovoljno golova? Ima prilike, ima svega, ali jako to nije presudno, to je zadatak. Pa sad ne znam tačno, ja sam ajde više defanzivni igrač, mada i defanzivci postižu golove, to nije ništa sporno. Pa ne znam sad, trenutno možda je to neko samopouzdanje ili jednostavno još uvek se možda neki traži tim, pa nisu jednostavno to neko samopouzdanje i taj neki moment. Mislim iskreno da smo uzeli neke bodove u Pazaru i da je neko postigao gol, mislim da bi to sve bilo mnogo lakše i protiv Vojvodine, pa samim tim i protiv Rada. Jednostavno, fudbal je stvarno specifičan sport i sve dosta u glavi. Ako imate samopouzdanje, postižete golove i to sve ide kako treba. A kada uđete u neki negativan rezultat, svima je to jako teško. Jednostavno, mi smo u klubu koji smo prošle sezone smo ušli u Superligu, moramo da jednostavno da pokažemo ko smo i šta smo, na nama je da se izborimo s tim, tako da odmah samim tim je nam je mnogo teže. Ali generalno to samopouzdanje, mislim da je to najveći problem i jednostavno to sve dolazi s rezultatima. Ako uspemo da pobedimo sad u subotu, bit će nam mnogo lakše za sledeće nedelje i tako sledeće nedelje iz utakmice u utakmicu.